Halo. Ej, ćao, čao. Kako je? Evo me. Selo moje malo. Da. Dakle, ovako stoje stvari. Pogledao sam raspored, nije realno. Nema šanse. Nema šanse. Uopšte nije realno. Bez mene ovaj put. Nema šanse. Vidi, predstave u ateljeu, za mjesec dana počinjem neku televiziju da radim. 4 puta nedeljno sam u selu, radnici, zidari, destilerija, 20 hektara voća, rakija, posao, nema. Žao mi je. Izvini. Vidi, molim te, pozdravi ekipu, pozdravi, zahvali se svima, izvini se u moje ime, ali bez mene ovaj put. Žao mi je. Pa tako je. Kako? Da, dobro, jeste, vidi, jeste robija, ali robija slobode. Kažem, robija slobode. Da. Ajde, ne zamerite ništa. Ćao. Znaš kako sam zavoleo ovo mesto? Početkom 90-ih klinac ja, zavejalo u Valjevu, ogroman sneg. Pošalje mene majka kod moje baba tetke da joj donesem neke namirnice. Tih godina i sada Valjevo se greje na onu sirovu kolubaru. Užasan smog, ceo grad u dimu. Sunce čkilji kroz oblake, ma skoro da se ne vidi. Izađem ja gore, to sunce, ta plava boja, to nebo, ta vedrina. Tad sam prvi put osetio želju, tad sam pomislio, ovde valja živeti. Znaš, ovde treba nešto napraviti. A ovo je gore sve degustacijna sala sa kulom. Brzo u gradnji, senice su mi se naselile dole. Čuješ kako? Hoćeš u podrum prvo ili ćeš gore? Ide ravnjajući sloj, epoksidni podovi, stolovi, okrugli stolovi, stolice, mogu negde da sednu, da pojedu nešto i da kažu lepo smo potrošili dan. Ovako pada, ovako pada kiša. Dimnjak sa te tačke gore da bi ovde napravio onu haobu za otvoreno ložište. Umeđu vremenu sam to smislio, ali vidjet ćemo, znaš, moramo cev da postavimo do tada. Ljudi, vidimo se, aj vidite pa zabroljajte sve što možete dok se ne vratim. Gazda ti ode bre, a ne popili smo rakiju. Hvala Veljo, neću, igram predstavu večeras. Ali ja ne igram večeras, mogao sam ja da popijem jedno. Cepaj rođo! Molim jedno. Jesi živ? Jesam, deci. Gde ja mogu da budem, brate, nego na Ibarskoj magistrali negde? Gde ćeš? Ljudi voze. Alo? Kako, brate? Treba da pokrivam tamo objekat, spremam nešto, crep sad podižem. Samo da neki kamion obiđe, sačekaj. Da? Imaš i dvogla? Pa, brate, ne znam šta ti kažem, više ne znam šta sam, da li radim na televiziji, da li sam poljoprivrednik, da li vozim traktor, ali da prodajem rakiju na balon, to ne mogu. To je plemenito piće, ljudi ga doživljavaju kao rakištinu. Ajde. Pozdravite mi Zorana puno. Prijatno, živi bili. Suzama ću šajki da izvezem ime.
ovdje priča o čovjeku koji je tako išao radnim putima i je išao. I tako je išao i kad se najmanje nadao, a on opa, nagazio na kamen i spotoko se. Alo, Halo, glumac? gde si, Neymaru moj? Šta se radi? Evo radim. Imao priredbu. Kad si na gradilištu? Večeras. Krećem. Si rešio? Nisam. Hoćeš ti to da pokrivaš? Ili ne? Hoću. Mislim, Moram. Neozbiljan si. Grad gradili 3 godine sa 300 majstora. a kada su pod nokrova bili, ne mogaše trepa odabrati. A? Nije tako. Ne mogaše temelj podignuti, a kamoli sagraditi grada. Što majstori za dan sagrade, to sve vila za noć obaljuje. Slušaj, ovo sutra mora se rešiti. Ja majstore ovdje držim još 15 dana. I posle toga idemo u Republiku Srpsku, tamo imamo posla 2 meseca. Za ta 2 meseca neću doći da radim dukatima, da plaćaš, jer sam obećao tamo ljudima. Nemoj posle ja da budem kriv što će građa da se iskrivi sva na suncu, što će daska da se rasuši, što to ni na šta ličiti neće. Rešit ćemo. Kako ti kažeš, tako će biti. Dobro? Ajde, spremi sutra te kataloge, sve to. Ajde. Ajde. Drži se. Zemlja, majka, svačija i ničija, moja zemlja, tuđa zemlja, čija je bilo, čija neće biti. Od nje i na njoj će čovek živeti. Tresetnica, ilovača, smonica, gajnjača, humuša, glinuša, pepeljuša, krečuša. Crnica, crvenica, peskuša, sve je zemlja i sve je u njoj. Samo kažu mrtva zemlja, lažu. A kako je živa? Živa i majka i zemlja. Da. Halo. Čekaj. Čujemo se sad. Pa evo me u pozorištu sam, da. Probam nešto. nešto s traktorom probam. Pa u selu sam, bre. Pa da. Jutro sam. Izabrao sve, nema više dileme, izabrao sam crep, samo dođe da ti pokažem uzorak. Samo dođi, tačno ćeš da vidiš šta mi treba. Ali dođi ovdje do stare kuće, dođi. Ajde. Za koliko? Čekam te, ajde. Suzama ću šaljati.
ilahi. I kad ti se čini da te uzima celog, ona ti daje. Rad na njoj isceljuje, a tvoj trud zemlja nagrađuje. Večitom snagom svoje raznolikosti, spoznajom svakodnevnog nastajanja, rađanja, umiranja, plodovima i životom i smislom. Gore nebo, dole zemlja, a na zemlji čovek. Pa kako Bog kaže. Kad moj prah tvorče mirno pređe u grumen gline užežene, tad više neće biti međe između tebe i između mene. Dobar dan, Kako, kome? izabrao sam. Šta si izabrao? Crep, Ne razumem. ovakav. Pa ti nisi normalan. Ne takav, ali neka moj bude ovakav za 120 godina. Biće. Biće bolji. Ajde, silazi. Evo ti ovo, evo ti ovo, evo ti ovo. Što se mene tiče, ovo je crep. Ostalo samo liči na crep. Sutra da si tamo. Javi se Darku Mijatoviću, najavit ću te i rešavajte to. Ne mogu više da čekam. Dobro, vidi ovako. Idem da se presvučem, kreći večeras tamo. Ajde sve ti pokažem šta je muka seljačka. Sede. Nemoj meni da se žališ. Od svih stvari koje si u životu mogao da budeš, ti si izabrao da budeš seljak. Moji su sa ove zemlje. Od ove zemlje nastali. Sada znam, pa ja sam iz ove zemlje. I u nju ću se vratiti. I celog će me svojoj zemlji moji predati. Zemlja blatnjava, zemlja prašnjava, zemlja bljuzgava, kaljava, a volim je na svojim rukama pod noktima, kako žulja u cipelama i javlja se u džepovima, kad nenadano zapne pod zubima i u ustima. Ne znam tačno gde je tu logika. Sve njeno je dobro, sve što ovde nastaje iz zemlje je. Znaš, pitaju me šta će ti tako glup i smešan auto. Isključivo služe da po ovoj trasi ovde ispod voćnjaka plašim srndaći. Imam i oružje, ali veruj mi, mrsko mi da ubijem životinju puškom, znaš. Još optika, snajper i ja sam lovac. Nekako je, ne viteški, ali je odvratna, to je odvratna životinja. Srndać je odvratna životinja. On neće da guli deblo i stablo jače koje može da izdrži njegov rog, nego priđe onako baš kad je mlada voćka, kad je u prvoj, drugoj godini i onda je celu oguli, skine joj koru, voćka više ne može da se hrani i to je onda ćao. Onda popunjavaš novu, onda ova jedna pretekne po uzrastu tu i onda imaš neujednačen porast voća u voćnjaku i to onda ne liči ni nešto. Držite se. Ajmo još malo, Beto! O, lepa! Idemo! Izvukli smo se.
Dobar dan. Darko Mijatović. Ja sam, izvolite. Darko, zdravo. Ja sam Jezda. Darko. Je li koliko kilometara od Valjeva do Kanjiže? Pa ima negde oko 300. 300 ovamo, 300 tamo. Darko, 600 kilometara sam prešao da me ubediš da svoj objekat pokrijem vašim bibercrepom. Direktor marketinga Aleksandar Beronja. Drago mi je, bolje našao. I referent prodaje Slavko Bilić. Malo pre narečeni Slavko Bilić. Pokrio Valjevo, tako? Valjevo više. Drago mi je. Ćemo da obiđemo? Jel me vodite sva trojice? Savršeno. Izvoli. Odavde sve počinje. To je izvršena rekultivacija zemljišta, mora se što se izvadi ili da se zatrpa vrati u prvobitno stanje što je nemoguće ili znači da se uradi pošumljavanje, tu ima životinja od lisica, srdaća. Koliko ti ima topole? Ima brdo topole? Mislim da ćemo za par godina imati možda jednu višemesečnu proizvodnju paleta od toga. Što bi rekao narod, poštena pozajmica. A jedan stari Majdan, tamo smo napravili ribnjak. Rekli ste mi bara, kaže imamo 2 bare, 2 jezerca, to je jezero, čovječe. Pojiti koja je ovo površina? Znači uzeli ste zemlji, mrtvu zemlju, pa ste vratili humus, travu, topolu, vodu, a tamo onu šumarku i srndaća ste vratili. Kako me ti srndaći proganjaju, čovječe, gde god se okrenem srndaći. A imamo mi i treću varijantu. Da ovu žutu jalovinu mi vraćamo i zatrpavamo jedno jezero. To ćemo da zapunimo i vratimo na nivo obradive zemlje. Prvi vedečasti bageri skidaju žutu zemlju, posle dolazi plava. Ne može se ni sa jednom ni bez jedne uraditi. Mora mešavina jedne i druge 1:3 da se uradi, da se dobije idealan kvalitet, plastičnost prilikom oblikovana i da dobiješ mehaničke karakteristike za idealan crep. I to vidim, ne zagađujemo okolinu, je sve na struju. Nekada davno tu su kamioni nosili. A mi ne bi ni mogli da dobijemo ekoznak da nismo. Čak imamo i iznad toga jedan još veće priznanje, to je integrisana dozvola. Mi smo jedina firma u Srbiji koja ima to. Zemlja, majka, tresetnica i lovača, glinuša, pepeljuša, crnica, crvenica, peskuša, sve je zemlja i sve je u njoj. Samo kažu mrtva zemlja, lažu. A kako je živa? Sve njeno je dobro, sve što ovde nastaje iz zemlje je. Velika je ova zemlja.
najstariji pokrivni materijal. Znači, Rimljani su ga koristili pa nadalje ovamo. Ona je otporna na UV zrake, ne menja kvalitet, boju. Biber crep je tradicionalni materijal. Znači, to je jedan od izvornih oblika, znači crep i najlepši. Ne kaže da se džabe kraljica među krovnim pokrivačima. Evo piše, vidi, znam što mi, evo piše ovdje, prirodno. Prirodno. Nikakva prevara, nikakvi dodataka. Ti ne možeš da praviš crep, da ga malo obariš, a ono ispečeš i gotovo. Ne, on mora da se peče na određenoj temperaturi, da svaki deo se ispeče, da se u procesu proizvodnje izvuče u vakuum presi vazduh, da ti bude kompaktna sirovina. Ili ako je on šupljikav kao sunđer, on će upijati vlagu, bit će manje otporne mehaničke udare. U pogledu trajnosti, kvaliteta, mnogo je urađeno. U zadnjih 10 do 15 godina uloženo je preko 50 miliona evra. Dobili smo bolji kvalitet crepa, veće mehaničke i fizičke karakteristike, je postignut jedan zavidan nivo, tako da se možemo ostati uz rame sa bilo kojim drugim proizvođačima u svetu. S druge strane, osim bibera, imamo i druge vrste crepova, to su presovni crepovi koji su većeg formata, manjeg ide po kvadratu, tako da možemo da zadovoljimo i druge potrebe investitora, projektanata, jer su svačije želje različite. Osim prirodne boje pečene gline, postoji i različite mogućnosti, nijanse i izrade crepova u drugačijim bojama. Ljudi često misle da mi farbamo crep, međutim tehnologija proizvodnje je sledeća, da se na suvi crep nanese rastvor oksida i gline, pečenjem dobijete krajnju boju tog proizvoda, tako da pod uticajem vremenskih neprilika neće doći do njegove estetske promene, tako da imate jednu trajnu sigurnost. Osim krovnog pokrivača, keramičkog crepa, čiji smo mi proizvođači, mi nudimo kompletno rešenje za svaki detalj krova. Mi ne prodajemo samo crep, mi rešavamo probleme i dajemo adekvatne savete, rešavanje i dajemo kompletno rešenje kao krovni sistem. Ko ćeš reći da ja moram sada kupiti pored crepa i traku, i snegobran, i luftaž? Ventilacija, obezbeđenje od snega i leda i naravno kvalitetno postavljanje uz našu podršku. Ja računam ćeš ti doći gore, znači? Naravno. Dolazak na teren, objašnjavanje sa majstorima, kako, šta, pokazivanje. Da. I to je sve naša usluga. Znači, nama je bitno da taj naš kvalitetan proizvod da se ugradi na adekvatan način, sa propisima, standardima i tako dalje. Koliko da traje? Pa za naš proizvod minimum 33 godine garancije na njega. Da neće doći oštećenja, promene boje i tako dalje. A ako izdrži 5 godina, izdržat će i 50 godina i tebe će nadživjeti. I mene. To je najbitnije. Dobro. Ljudi, puno vam hvala. Hvala vam puno. Bilo mi je fenomenalno. Sad znam šta je crep. Samo nešto za vas. Samo nešto za vas. Ovo je od moje zemlje pečeno kao vaš crep, samo na laganoj vatri. Evo, kao i kod crepa, rok trajanja neograničen. Ajde, u zdravlju da popijete. Živi bili. Ćao.
Dobrodošli. Dobar dan. Kaže gospodin Beronja, u 11 dolaze, kaže, tačni su, kaže oni uvijek. Pa moramo. Glavice! 3 kafe stigli komandosi iz Kanjiže! Ne volim onaj zvuk fasade, one koje se koristi, i onda se mora da koristimo u 38-icu, termoblok 38-ica i samo malte preko. Ništa više. Imam teoriju da je sve iz zemlje. Crepi iz zemlje, voće iz zemlje, rakije iz zemlje. Sagradit ću šajku od suvoga kedra, Za sva vremena. Katar kuću od šimšira, a svilena jedra. Katar kuću od šimšira, a svilena jedra. Ako možeš sa 1-2 čoveka dođeš, pa da produžimo rok, da se podašća ovo, da oni mogu da rade, ljudi foliju. I kako ćeš sada da dodaš? A taj rog, ja mislim ti meni kažeš za ovaj. Ne bre, ali vidiš, ovaj je u redu. Oni su pustili ovaj ovdje, skinuli su. A koji koliko su ga ovdje osakatili? Znaš kako kažu, život nekom keva, neko majka. Pomaže Bog domaćine. Bog ti pomogao. Neko šlem na glavu, a neko penkalo u džep. Vidi ovako. Krov ti pada dole. Dobro. Oni su trebali pre podešavanje da iznivelišu, da bude pravo. Na kući su mi tamo neku tanku podletu stavljali, nisu ovo. 3 sa 5 i minimum 5 bi bila najbolja. Da proverimo, da još tamo malo nadogradimo. Ovdje, ba to samo ti pokažem što ljubim ti. Kišem. I ovdje da se nastavi ova. Dobro ljudi! Ova letva. Ajde, previše kiše, sklanjajte se, ej! To još malo ili tamo ili polovreme. Valja kad pada, valja kad ne pada. Ne valja kad pada, ne valja kad ne pada. Kako da se okreneš pozadu. Selo. Kiša. Pokriveno, brate! Ova 2 mala neka idu skroz do dole, neka idu. Ajde.
Vidi ovako, po odluci upravnog odbora moje firme praktikujemo. Posljednji element postavlja investitor. Izvolite. Dobro. Hoće li ja umeti to, a? Pa ako te do sad nisu obučili... Eto, gotovo. Nije gotovo. Kako misliš nije gotovo? Nastavit će se.